Ćao! Dobrodošli! Evo, ovo je moj, da kažemo, devojački dom. Sad trenutno ne živim ovde, ali moja porodica je ovde, došla sam malo kod njih. Tako da, zajedno smo došli kod njih u posetu. Izvolite, slobodno. Evo, kažu, znate, mama Džehva. Mama Džehva, moj brat, evo nekako naše popodne, ja skoro i da nemam vremena, uhvatila sam nekako i oni su me dovukli i rekli, ajde molim te, dođi malo sa nama, tako da eto, da, malo domaće nešto, mama je sigurno, da, to obožavam, uvek kad sam bila mala, sećam se nedelja, obožavam da jedem pile i testeninu i onda kokosovi čupavci. To je bila nekako naša tradicija. Normalno sada se sve promenilo jer nemam ni ja ove vremena i oni imaju dosta obaveza. Pa evo, uhvatili smo posle zadruge, mislim da nam je ovo prvi ručak zajednički. Evo, ovo je nešto novo, moj deo nekako, naravno tu je ikona, pored ikone kao Teodora. Zaista dok sam bila tamo, ja sam mnogo volila svoju sliku, retko ko je voleo kako je ispao, ali ja sam je nekako baš obožavala i to je bio nekako moj kutak, tu sam stavljala brata, izašla u nekim novinama naša slika, ja sam se baš oduševila jer mi je trebalo to da prosto u teškim trenucima pogledam tako nešto, ovo sam ja crtala dok sam tamo imala svoje, da kažemo, te naše nervne slomove. Ako mama kaže, ma kakvi nervni slomovi, znate vi šta su nervni slomovi? A dobro, to smo mi tako, živce sam smirivala i volila sam tamo da crtam, da šminkam. I zaista želila sam da ovu sliku ponesem. Prosto, ja ne želim sada tu zadrugu toliko da izbrišem iz svog mozga, ona će uvek biti tu. Ja sam donekle i zahvalna Bogu što sam uopšte dobila sve to. Zaista jedna velika škola i velika lekcija, bilo je teško, ali evo, sada sam izašla napolje i mnogo lakše, naravno. E sad, ovo je jako bitan moment. Ja sam skoro zaboravila na ovo, sve kad smo ušli u kuhinju, ja sam se podsjetila. Ovo je inače radio koji je star 150 godina prilike. Ma nije, da nemoj da prišao da je star 150 godina. Ne, ali tako izgleda. I sad njemu se nešto desilo, pokvario se. Pobila se antena, ali ja ne mogu bez muzike. Znači, ja čim uđem u kuhinju, ja odmah vam radio i uz muziku radio. Znači, to je pravilo broj jedan. I onda mama... Antena bi se zlomila. Da. Ona obično, stvarno, žena, šta god da vam se pokvari u kući, ona je kao muško. I muško i žensko, ma sve. I onda ona sve glavna da vidi šta je kako i kaže, ma daj da promi ovu viljušku da nabijem unutra. Kako da radi sad sa tom viljuškom, ne planiramo da kupimo novo, ovo je novi model. Ovo će zaći novo na tržište. Uradi sam to. Limited edition. Moce edition. Da. Evo, kokosovi čupaci su tu. E, da, došla ćerka. Mame, moram ja da probam sad te čupaci. Sad ću da probate svi. Ajde da vidimo kako je. Da, probaj, nisam ih pravila kako sam, znači eto, 5,5 meseci, 6,5 meseci nisam pravila da ih dao samo malo. Odlično. E, može. Pa više, najviše zla, ovo donosi drugarica njena, najviše Zlatibar, pa da, evo ga. To si ti donila. To sam ja. Dobro, šta ti? Ovo znam, da sam ja u Beču. Da, Švedska, to sam ja isto. Ali ne znam, za Zlatibar sam zaboravila. Pazi ovo! Ovo ćemo skloniti! Ovo, ja mislim da je ovo najbitniji magnet. E, ovo sam i ja zaboravila da imam uopšte ovde, ali nema veze. Borač je zaista jako lepo mesto i bez obzira na sve što je bilo, ja bi se tamo uvek rado vratila, zato što je zaista mnogo lepo. Pa tamo ništa nije bilo loše. Pa što se mene tiče, ja nikome nisam loše uradila, ali ja to tako gledam. O, jako mama sad razmišlja dalje, to je baš tako kao što ja kažem. Ne, to je mesto gde je rođen moj sin, da smo živjeli tamo. Da, da. Tako da, tako ćemo to gledati. Zaboravljeno je sve ono o čemu se pričalo u zadruzi. Mi to volimo zato što je tamo rođen moj brat.
Mislim u Puli, ali naravno to je blizu. Tamo porodilište, živjeli smo u Poreču. Ali ja sam tamo snimila spot, tako da eto, tako ćemo da se obaziramo kad je Poreč u pitanju zbog spota i zbog brata. Hvala vam što ste bili kod nas, da. Meni je i moje mami bilo zadovoljstvo što smo vas ugostili. Zaista dođite nam ponovo, uvek ste kod nas dobrodošli. Mi sad naravno moramo da se bacimo na šivenje, na posao, da pravimo ručak. Da. Ali dođite i ja se nadam da ćemo vremena, slobodno dođite da vas ugostite. Tako je. Prijatno, doviđenja. Ćao.